I baš svim ljudima Miracle Gaming i u ovoj epizodi ćemo igrati Clash Royale, iako vidite da sam već borim zato što bio mi isključen internet, a ja sam kasno bača s njim. Da, sorry. Tako da izmenjava se zbog toga. Pika! One shot. To ćemo tu baciti. Nega. Kakav freaking Lala mame. Boli me, rano boli. Šta te boli? No boli, no. Šalim se ljudi kao i uvek. Čini to ne znate. Što me nervira. Sad ću staviti tu, da. Pa trnem da izmijenite ljudi mudo. Izgubim. Pika ih. Ne. Ali kako se ne bude gotov. Jej! Ajde sad. Dobro. Kao što ste vidjeli, imamo više. Imamo 648 trofeja. Ja sad ne možete tačno vidjeti, ali evo nekako ću probati. 648. Tu su častovi, ovaj mi se trenutno otvore za 1 sat. Evo. Samo vratimo. To. Možem treba prvo. Či ja ovdje imam mali milion upgrade-ova, ali nemam coins. Planiram da uđem u jedan klan. Ovako se zove. Clash of Serbia. On je inače ljudi jedan YouTuber. Ja sam malo da ga nađem. Ne. Pozdrav svima lider je Clash of Serbia.